Voda je čista, zdrava za zdravlje, sve, mislim, ne mogu reći, mislim, za mene, mislim, ko se god tu kupa na mreće, svi su zdravi. Mislim, zdravi, imaš, ne ti reći, ovdje neki ranije, vamo nama, ali ovo je prva liga, ovo je najjače. Prvo sunce, sve, ne znam kaj treba više reći. Koliko si na glavu vode, dok slikaš na vodi. Jel se često, koliko često se kupate ovako? Koliko često dolazite ovdje za kupace? Ovako, kad počne ovako vrijeme do 11. mjeseca, svaki dan. Prošle sam se godine kupao 25. deseca, to je bilo već voda i velika naša, ono sam onda ne. A ovako kad je voda ovaka, tu sam najsigurniji. I najzdraviji. Evo za mene, mislim, malo je takvi koji će se kupiti. Misliš, ovo neće mrznuti. Voda može imati sada, neću reći, pa ne doko 5-6, mislim više, 7-8 stupnja voda je. Ali kad sam počeo prvi, sada 2.4. bila je hladna. Ali kad sam počeo polako, postepeno, malo po malo, evo sad bez brige skoči na glavu.